Evo, nastavljamo jutarnji program, a sada se pitamo da li nas u oktobru očekuje novi udar korone. S tim u vezi naš gost jeste gospodin Zoran Bekić, direktor Doma zdravlja Savski Venac. Dobro jutro i dobrodošli. Zoran koji je obeležio vakcinaciju na sajmu, koordinator, sećamo se, ceo svet je dolazio, svi svetski kanali, predsjednici raznih zemalja, kako je to na sajmu rešeno, oni su u svojim zemljama to rešavali. Leto smo malo preživeli bez korone, živeli smo samo u znaku Ukrajine i Kosova. Evo, korona se vraća, imamo sve više prijatelja koji, evo sad, četvrti, peti put imaju koronu. Broj inficiranih je povećan. Sad 2500, 3000, to je sad normalno. Ovaj svoj BA5 se već iscrpljuje i on je pojavio se na prostorima u našoj državi u junu mesecu. Ima je svoj pik u julu i početkom augusta, da bi posle toga delo došlo do jednog blažeg pada. Svoj se već iscrpeo. Ne očekujem zato neku drastičnu promenu epidemiološke situacije u Republici Srbiji. Mislim da će ovi brojevi od 2500 do 3, možda i 3500 kroz vreme da padaju, sigurno do kraja septembra i prvih dana oktobra. Međutim, to je vreme, oktobar mesec je vreme već prelaska određenih virusa sa južne hemisfere na severnu. Tako da jedan soj koji bukti sada u Australiji, to je soj 4.6 ili sojevi iz Indije, ali sigurno će neki od sojeva doći u Republiku Srbiju. On će postati dominantan, tada očekujem jedan skok broja inficiranih osoba. Naravno, sa skokom broja inficiranog sigurno će doći do skoka broja preminulih osoba i to nije baš neki sjajan scenario, ali je očekivan. Ali doktore, mi smo imali nekoliko sojeva. Neki su bili blaži, neki smrtonosni. Govori se za ove nove sojeve da ne važe one stare vakcine, da ne važe oni lekovi s kojima je lečena korona. Šta je od toga stvarno istina? Pogledajmo samo neke brojeve i iskustva nekih drugih država. Imali smo omikron soj koji je počeo da ide kroz Republiku Srbiju u januaru, februaru, martu. To su bili soje BA1 i BA2, omikron soje. I onda kažu, ako ste dobili vakcinu, ona je samo za delta sojeve ili za neke prethodne sojeve, onda mi samo nije jasno kako je Izrael, koji je najviše odmakao sa aplikacijom četvrte doze, u nekom periodu, mart, april, maj, jun, u tom uopšte periodu sada, kad već imamo omikron soj koji je dominantan u svetu, ima tako mali broj preminulih osoba, kao i sve druge države koje su sa četvrtom dozom vidno uznapredovali. Dakle, neophodno je dobiti četvrtu dozu. Ako pogledamo neke brojeve koje se dešavaju u Republici Srbiji, gde smo vidno usporili sa imunizacijom, mi smo od marta meseca do danas aplikovali svega 90.000 četvrtih doza. To je negde 1,6% populacije i to jeste jedan broj populacije koji je najbolje sačuvao svoj imunitet. Ali koliko smo se usporili, u julu mesecu smo aplikovali 25.000 doza, od čega 19.000 četvrtih doza. U avgustu 49.900, stalno držim taj broj, i 42.500 četvrtih doza. A međutim, u septembru sada, kada se malo je došlo do popuštanja, kad se već je crpeo soj, ljudi se odmah opuste i aplikovali smo svega 6.500 doza, od čega 4.500. Dakle, osmi talas je pred vratima. Očekujemo ga sada u oktobru mesecu i zaista u COVID bolnicama, nažalost, najviše odlaze naši najstariji sugrađani. Oni imaju jedan veliki broj pridruženih bolesti, slabi imunitet. Oni bi sad trebali biti prvi na vakcinnim punktovima. Dakle, da li trebamo dobiti vakcinu? Apsolutno da. To je ključ uspeha i to nam je jedini način kako ćemo ići dalje. Da li te važe stare vakcine? Apsolutno, za ove prethodne soje? Apsolutno da. Mislim, svaka vakcina je dobra. Ona će sigurno... Ako imamo može... mi imunitet. Kroz svako od nas je nekoliko puta preležao koronu, vakcinisan je 2 put, 3 put. Kakva je to zaštita? Dakle, svi građani koji su prvu, drugu i treću dozu vakcine dobili tokom 2021. godine, građani koji su koronu imali
u januaru i februaru, su taj imunitet suštinski izgubili. Zato što, nažalost, znamo da imunitet kod korone traje 3 do 6 meseci, to nije dovoljan period. Dakle, zato je potrebno... Kad se testiramo, vidimo da svi imamo malo antitela. Naravno, zato jednostavno, dakle, korona čeka da se mi iscrpimo. Ona igra na tu kartu. Zato je korak dva uvek ispred nas. Mi smo se umorili. Kad neko pričate, on kaže, pa dobio sam 3 vakcine, imao sam koronu i opet sam je dobio. Šta mi vredi ta vakcina? Dakle, kao što za sezonski grip imamo vakcinu koja nas štiti u najvećem broju slučajeva godinu dana. Vakcina nas ovdje štiti u nekom periodu do 6 meseci. Dakle, zato se iduća booster doza se daje u tom periodu. Naravno, ako je neko dobio međuvremenu koronu, imaće očekivano blaži oblik i tada može da pričeka period od 3 meseca do neke iduće doze. Dakle, sa koronom su već naučili kako se živi. Samo moramo to da primenimo, a ne da dignemo ruke i da kažemo neće nas, desit će se nekom drugom. I svaki dan vidimo one ne tako dobre statistike iz COVID bolnica i zato apelujem da građani Republike Srbije ne budu deo neke loše statistike. E sad, ljudi ne znaju da se vakcinišu, da li da se testiraju. Čak i lekari savjetuju, ma ne treba ni testiranje. Nije, kaže, smrtonosno kao što je bilo ranije, izdrži. I vakcinacija protiv sezonskog gripa u stvari počinje 15. oktobra, tako da ko bi sve trebalo da primi ovu vakcinu? Pa, možda bi pokušao samo da se vratim za ovaj prethodni deo, da li treba svako treba dobiti vakcinu COVID-a svi imunodeficijentni građani u Republici Srbije i starije populacije. Oni su sada najugroženiji. Slično je sada i sa vakcinom protiv sezonskog gripa. Dakle, standardno vakcinacija protiv sezonskog gripa traje u Republici Srbije od 15. oktobra do 31. marta i sprovodi se u svim domovima zdravlja u Republici Srbije. Ove godine ima poseban značaj kao i prošle godine zbog potencijalno udruženih loših efekata infekcije u isto vreme i COVID infekcije i vakcine, bože, i infekcije od strane sezonskog gripa. Vakcinacija se sprovodi identično kao i prošle godine. Apelujem da građani dođu što pre, pik infekcije negde u januaru ili februaru. Ne moramo da čekamo što se desilo prošle godine kad smo imali onaj udar korone, pa smo imali onda vrlo skoro pojavu i sezonskog gripa. I to je ono što svakako nije dobro. Štitimo se na isti način od sezonskog gripa kao i protiv COVID infekcije. Dakle, trebamo se držati epidemioloških svih onih mera, nošenja maske u zatvorenom prostoru, distanca, ako smo opet u kolektivima nekim i naravno vakcinacija kao glavno oružje koje imamo. Hvala vam, gospodine Bekiću, što ste bili gosti jutarnjeg programa.